Evo ove stepenice koje mi izlaze na nos više. Svaki put kad treba da se penjem uz njih pa dobijem nervni napad, bukvalno. I sad ovdje niko živ neće da te pusti. Hvala. Hvala. Prolaziš pored kontejnera koji smrde, pa onda malo ima trotoara, malo nema. Negde mogu da te zgaze, negde ne. Evo sad ovdje, na primjer, kao pešački prelaz. Da li će neko da te pusti, pitanje. Sad se oni vjerovatno nerviraju što ja snimam, ali mene zabole. I tako ja kažem, evo idem ka moje Saškici, da vidimo šta ona radi. Neki motorčić je ispred njene radnjice. Da li je to neki njen poznanik? Verovatno jeste. Sad ćemo da vidimo. Pa da. Ko šta radi, Saška viče. Evo, da snimimo Sašku. Hello! Evo ja ludujem ove noći. Da vidimo koliko. 245 grama moj mobilni. Još hoćeš da te pišem ili? Ne. Vozi Miško. Evo da snimimo i Miška. Pa kad već sve snimamo, onda... Jel ima još nekog ovdje da snimimo? Neka baka? Evo, tu sam. Sve nam bilo pre podne.